dobro. Okay. Dobro. Snima se gre. U Požarevcu je 1718. godine potpisan Požarevački mir. E sad, ja sam pokušavala da vratim film onolikog laičkog poznavanja istorije. Ko je mogao da potpiše mir u to doba? To je bilo mnogo pre naših ustanaka, pre Miloša Obrenovića, pre Karađorđa i evo ovde sam našla sve moguće odgovore. Tu nam je kustos lepo objasnio da je tu Turska u stvari izgubila onaj primat koji je imala u ovom delu Evrope, a da je mir potpisan između Turaka, Mletaka i Austro-Ugarske uz posredovanje Holandije i koga još? I Engleske. Eto, sve to nije potpisano na ovom mestu, na jednoj uzvišici iznad Požarevca. Ali ovaj etnospomenik lepo ukazuje na to kako se i šta dešavalo na ovim prostorima u 18. veku. Ajdemo dalje, Požarevac pokazuje i otkriva neke svoje male i velike tajne i neke svoje atrakcije. Ovo je Suzanin izbor.